hoćeš? Ja, ljubav. Da ćemo mi zajedno sada da vodimo, jel? Da ti meni budeš ovdje stalna postavka. Da, može. To svuda nas prepoznaju. Ima fanove sa cijelog Balkana. Kako je biti papagaj Kića? On je toliko voljen i razmažen i dobio sve što želi i ja mislim da živi najbolji život papagaja. Usisivača se plaši, to mu je najveći neprijatelj. Kića ima devojku. Pa. Da? Kićo, sad si se raspričao. Probudio si se. Bravo. Pozdrav ekipa, ja sam Sara, a vi gledate novu epizodu podcasta koju ljubimci rado slušaju. Kao što već znate, naš podcast je podržao Pet Centar sa kojim delimo ljubav prema životinjama i uverenje da su ljubimci uvek na prvom mestu. Upravo zato misija Pet Centra jeste da unosi radost i da pruža sve što je potrebno ljubimcima, od njihovog rođenja do zlatnih godina, kako bi svaki dan njihovog odrastanja bio ispunjen srećom i brigom. Pet Centar, to je velika ljubav. A da li ste čuli za papagaja Kiću? I verujem da ste ga primetili na društvenim mrežama, a možda ste igrali igricu Pronađi Kiću. Danas nećete morati da ga tražite jer Kića je ovdje sa nama u studiju zajedno sa svojom vlasnicom i drugaricom Sonjom. Sonja, Kića, dobrodošli. Hvala. Drago nam je što ste nas pozvali. Znači, mi smo oduševljeni ovdje, evo, ceo studio, od momenta od kada si ušla, pa evo i trenutno, mislim da smo poprilično i ushićeni i uzbuđeni zato što je Kića danas sa nama. Kako bi ti predstavila Kiću? Da li da krenemo do dobrih ili loših momenata? Pa, koji vrsti pripada, koliko je star? Da, ovako. Pa, on je mali Aleksandar, znači to je vrsta. Ima uskoro 9 godina. Njihov životni vek je oko 25 godina, recimo. I on je poprilično onako opušten papagaj. Znači, ljudi se uglavnom začude kad ga vide po stanu, na podu, negde se sakrio, prosto bleji. I kako papagaj to radi. Da. Ali ja mogu tako da ga pustim po stanu, on se igra sam, kad je gladan traži, kad mu se spava on to traži, tako da jedino je u kavezu kada niko nije kod kuće i kada spava, ali je poprilično, evo kao što vidite, opušten, malo mu treba vremena se navikne na ljude i nove prostore, ali je chill. Totalno chill guy zapravo, da? Da, jeste. I voli da se druži, pretpostavljam da mu nije problem da dolaze tvoji drugari u kuću, da idu negde sa tobom, skroz je okej. Da, nije, bude malo nekad nervozan, nekad mu nije prijatno, ali ja to primetim, ali gledam da ga često vodim, bilo to na povodcu ili u torbici ili kao što sam sada došla sa njim ispod džempera. Što se kaže, to su možda momenti kada ustane na levu nogu. Da, ali uglavnom je dobar. Dobro, to mi je drago. Šta je ono što je karakteristično za njegovu vrstu kao mali Aleksandar? Pa ja mislim da uglavnom ljudi najviše se hvataju za tu boju. Aha. Ima raznih, onako su baš upečatljive boje. Žuta, zelena, plava, ljubičasta, bela. I mužjaci imaju prsten. Da, to jest, kako se to kaže... Ljudi misle da sam mu ja stavila ogrlicu, ogrlica zapravo. Oni to dobijaju posle godinu i po dana, posle mitarenja, tako da se oni zna da su mužjaci. Ženke to nemaju. Znači, mužici su, ajde da kažemo, i tu u toj vrsti na neki način lepše obojeni. Da. I za njegovu vrstu isto važi da mogu da pričaju. Mislim i znaju da pričaju do nekih 100 reči, samo što Kića neće da priča. Priča kad je bio mali, znao je da mjauče, kokodače, da kaže ćao Kićo, da priča neke reči na engleskom, ali u nekom trenutku prestao samo, tako da smo se prebacili zato na trikove. Trikove i sportove. Da, sportove, fenomenalno. Da. Tako da nije glup, ali baš su inteligentni, sve razumeju, ali da eto, ako neko razume zašto je prestao da priča, super, nek mi javi.
ali je poprilično inteligentan i baš brzo kapira stvari. A da li je zahtevan kao ljubimac? Evo, bukvalno vam bio u fazonu. Jeste i Razumela nije. me. Da, kao ne, nisam. Joj, šta znam. Ja imala sam i pre papagaje, pa kao znam šta je imati papagaja, ali mislim da jesu zahtevi. Zahtevni su, prave haos veliki. Kada jedu, haos svuda. Kake na svakih 15-20 minuta. Uništavaju stvari. Kića je, što se toga tiče, sva sreća dobar. Imao je momente da uništava biljke, kablove, ali je prestao to da radi. Ali da, mogu da naprave baš veliki haos i kao stalno im treba pažnja, treba se radi sa njima. Ljudi očekuju da da kupe papagaje, da će odmah da bude pitom i da mogu sa njim da pričaju, da se igraju kao sa macama i kucama, ali nije tako sa papagajima. Treba da im se posvetiš i prosto da se nekako skapirate. Ja znam kad kića šta hoće, kad je raspoložen za nešto, kad hoće da se mazi, kad hoće da se igra. Tako da za sve to treba vreme, a ljudi očekuju da uzmu papagaja i da imaju to sve na gotovo. Tako da bi sve to imali, potrebno je vremena da im se posveti. Na neki način da se upoznate, je li tako? Da. Kako si odlučila baš da uzmeš tu vrstu? Joj, nisam ja odlučila. Dobila sam kao poklon. Kao poklon za rođendan od dečka, sad verenika, za 20. rođendan, pošto sam ja njemu pričala kako sam ja imala tigrice i on shvatio da ja opet želim papagaja, tako da on bio malo istražio, ne opet tigrica, nešto malo veće, zabavnije i tako sam dobila kiću za rođendan. Eto. Tako da nisam ni znala da ova vrsta postoji i nisam ništa toliko znala o papagajima, sa kićom sam najviše naučila o svemu. Jo, to je preslatko. A pre toga si rekla da si imala tigrice, ali tako? Da. Koja je razlika između tigrica i malog Aleksandra? Osim veličini. Da. Pa nekako mislim da sa ovim kićom, pošto su svi prethodni zvali kića, to je dinastija. Dinastija kića. Ovo je kića treći. Sa njim nekako sam se više povezala. Da li zato što sam ja tad pre bila dete, pa stvarno nisam znala sa papagajima. Sa njim nekako skapirala sam to kako mogu da ga naučim nešto. Kad to hoće da bude sa mnom, kad neće da bude sa mnom. Tako da ne znam da li je to i do mene. Mislim, sigurno je i do mene jer sam tad nisam znala o papagajima, ali sigurno to što sa njima nekako možeš da ih maziš, možeš da ih smaraš. Tigrice su male, valjda misle da imaju više opasnosti, pa pobegnu. A on je onako, hoće da bude tu sa nama. Jel rastete i odrastate zajedno na neki način? Da. I menjate se, pretpostavljam, i opet se prilagođavate. Kako je bio taj moment kada si ga dobila u 20. odnosno u 20. godini zapravo za rođendan, pa eto sada 9 godina kasnije. Koliko ste se oboje promenili na neki način i koliko je kića uticao na tvoj život? Je mnogo, zato što ja sam ga dobila dok sam živjela sa svojim roditeljima, pa sam se preselila sa Markom, pa smo onda otišli u drugi stan, pa kića sve vreme, nije da me pratio, morao je, nosila sam ga sa sobom, ali svašta, uvek je nekako bio tu. On zna i kad sam tužna i kad sam bolesna, dođe uvek, prati me, gde god sobu ja da odem, on me prati. Možda zamisliš onda kad sam, ne znam, bolesna i to. Ali, i promenilo se i od kad smo krenuli da snimamo i za TikTok i Instagram i to žuti petak, pronađi kiću, ljudi nas i prepoznaju sad i ova prilika da budemo ovde, to je zbog njega. Mislim, kombinovano, ali da nema njega ne bi se ovo ništa desilo. Kako si odlučila da napraviš kanal baš za kiću? I zašto zapravo? Ja sam otvorila svoj TikTok i tu sam kačila sebe. Onog trenutka kad sam okačila kiću prvi put, ljudi su onda stalno želili da gledaju kiću. I onda da ne bi to bio miks svega, ja sam kao ajde sad da napravim njegov TikTok, jer sam imala stvarno razne ideje. Volim da snimam, volim da montiram, bilo mi je zabavno da tako smišljam i pričice i neke ideje, nešto. I onda sam napravila njegov TikTok i onda je tako sve krenulo.
I eto, traje i dalje i rastete, na neki način rastete zajedno i Kića je postao veoma popularan papagaj, možemo reći, jel tako? Jeste. Čak eto kad smo bili u Zagrebu, ljudi su nas prepoznali. Mislim, mene. Nisam njega mogla da vodim, ali imala sam i Kićinu majicu i onda su uvezali da sam to ja. Da. Tako da eto, svuda nas prepoznaju. Ima fanove sa cijelog Balkana. Jel se osjetio malo kao, ja sam sada popularan, ja ću malo drugačije da se ponašam ili ne? On je sad ovdje, on drema. Da li zato prijatno mu je ovdje, to je sigurno, ali eto, totalno je. To nam je vrlo drago da je prijatno kod nas u studiju. Znači da smo napravili dobru atmosferu za njega. Da. Kako si došla na ideju za igricu Pronađi Kiću, koja je sigurno zabavila mnoge? Da. Ja sam to pokušala više puta da prekinem, ali kad sam čula da svi žele i dalje da traže Kiću, morala sam da nastavim. Tako da samo kao nove sezone pravim. Desilo se tako što, znači kad smo se preselili u taj novi veći stan, nekako on je imao prostora da istražuje, da se svuda sakriva. I tako se sakrije i mi ga čak tražimo po stanu, ne možemo da ga nađemo. Recimo, treba negdje da idemo da ga stavimo u kafu, njega nema. Kiću, desi, ne javlja se. Kića igra žmurke. Igrao je žmurke, da, bukvalno. I onda sam ja uzela, bilo je par snimaka da sam ja njega snimila i kao, igramo sad žmurke, ajde pronađite Kiću. I ja okačim video kako snimim ceo stan i onda ljudi u komentaru, bilo je očigledno gde se sakrije. Onda ljudi su pisali, eno ga na zavesi, eno ga vamo, eno ga tamo. I onda sam videla, tako da smo mi tako zapravo počeli, igrali smo kao žmurke. I onda sam videla neka devojka u inostranstvu je krenula svoju mačku tako da slika po stanu i onda sam ja pomislila, ajde tako da bude taj fotosadržaj, da slikam Kiću, sljedeća slika da bude rešenje i tako da kačim. Ja se sjećam taj petak prvi kad sam okačila, bilo je, ne znam, 9 uveče, ja sad baš sam očekivala će to da prođe dobro. Ja sam sedela sve vreme 2 sata da pratim šta će se dešava i kao nije se ništa desilo. Kao smor, ajde, nema veze, probudim se ujutru, ne znam koliko je bilo, 200.000, da, i tako je krenulo. I onda baš mi je bilo drago i zabavno. Rekla si da Kića više ne želi da priča, ali zato zna razne trikove da izvede. Da. Jel možda trenutno inspirisan da nam pokaže nešto šta sve zna? Sad ćemo da vidimo. Jer imamo da li se folira da spava ili? Kića? Šta je to? Hoćeš da mašeš? Nećeš? Poljubac? Eto, poljubac, ajde maši. Maši? Ne, neću da mašam. Da li hoćeš možda košarku da igraš? Da im pokažeš? Šta je to? Ne znam da li se ovde vidi. Lepo. Sad ćemo da vidimo. Šta je to? Kića? Ne. Neće, možda će hteti kasnije, možda je sada i dalje u nekom neće, chill fazonu, zen totalni. Da, nema veze. Nema veze, ali hoće da se šeta. Da istražiš možda malo studiju, a? Možda da, to hoće. Pa malo ako se opusti kasnije, možda će hteti tada da nam pokaže šta sve znam. Kića ima devojku? Pa... Da? Je li ima ili nema? Mi je tako nazivamo, ali onako. Pa šta se dešava sa Dakicom? Kakva je njihova ljubavna priča? Kako je to uopšte došlo? Kako je došlo do toga? Kako su se upoznali? Sve me interesuje. Da, Ana Lazarević je još bila okačila, isto video kako onaj drugi papagaj kog je imala, traže Kiću. Ali uglavnom, moj Marko je snimao njoj spot, krenuli su da pričaju da je Kića naš papagaj i ona ima Dakicu, ajde da ih povežemo i onda smo se dogovorili da dođu kod nas. Ali Kića, pošto baš dugo nije bio prisustvu drugih papagaja, bio je uplašen, beže od nje, a Dakica je stvarno, to je vrsta molina, ja stvarno nisam znala da su oni toliko hiperaktivni, leti, znači sve zanima, istražuje non stop. Kaki? Okay. I to je to. Da vam ne upravljamo ovaj lep kauč. Ali super je kako si primetila, zapravo znaš te njegove pokrete, možda i momente. To čim krene onako da čučne i pomara malo rep,
odmah znam da hoće da kaki. Jao, idealno. Tako da smo ih eto kao upoznali, on je bežao od nje, ali verujem da su malo još više proveli vremena. Posle smo mi bili kod njih, pa je već bio tad opušteniji. Da. Ali da smo možda je proveli samo još više. stidljiv na početku. Da. Ne znam, on se svega plaši. Ne znam da li je to takva vrsta koja se svega plaši ili je samo do njega. Tako da, ali eto, vidjet ćemo, bit će još prilika da se oni druže, pa ćemo znači, zapravo ljubavna saga i dalje nije završena. Nije, da. Imaće više delova, jel da? Tako da smo mi to prozvali da su momak i devojka, Aha. ali ne znam šta oni misle o tome. Dakica, ja mislim, oduševljena sa Kićom, pošto voli da ga prati i da ga stalno da mu dolazi, da mu se približava. Kića možda introvert malo. Playing hard to get. Da, to je to, definitivno. Kićo, mislim, pokaži malo neku zainteresovanost. Nemoj baš tako, nije. Izgubit će posle interesovanja, šta ćeš onda kad se ti zainteresuješ više? Da, onda će on nju juriti. Da, to bi bio dobar drugi deo, definitivno. Da. U kojim aktivnostima najviše uživa Kića? Spavanje, a? Dobro, gde spava? On ima svoj kavez. Aha. Ima 2 kaveza. Jedan je veći, da kažem, dnevna soba njegova preko dana, a ima manji kavez u kom sam ga i dobila, tu spava u našoj spavaćoj sobi, pokrijem ga, ali ovako preko dana se desi samo ako se umori, on se tu pored kauča sakrije i recimo dremne 20 minuta. Kada kažeš sakrije, voli recimo glavicu negde da stavi da zabije ili na neki način se šćućuri? Šćućuri se onako, baš se pribije uz kauč, tako da znam da je to njegovo mesto da to spava, inače ja mislim ljudi koji prvi put doću da ga ne bi uopšte videli. Da, na neki način ne bi ga primetili uopšte. Da. Ali pored toga, mislim, aktivan je tokom dana, voli da se igra, evo ovo su njegove lutkice i igračkice, on nije klasičan papagaj, on voli, znači, ove neke igračkice što su i za kučiće, i mace, i loptice, ima loptice koje obožava da juri, da gura, non stop, toalet papir, to mu je igračkica broj 1. Stvarno? Da, tako da svaki toalet papir nam je skoro razmotan, moramo da ih sakrivamo. Tako da on tako, od jedne do druge prostorije u kojoj šta nađe, igra se, donese meni, onda meni dere mi se dok se ja ne igram sa njim. Traži pažnju na neke načine, ali da? Da. Dobro, to je super, interaktivan je nekako. Da, igra se sam, ali kad želi on da se zajedno igramo, ne znam, donese rolnicu toalet papira ili nešto od ovoga, donese i stane ispred mene i piju i dozivamo da se igramo i onda se igramo ili se dobacujemo. Isto obožava da se dobacuje. Fenomenalno. Pretpostavljam da su to igračke koje si donala danas, njegove omiljene igračke ili ih ima još? Da. Pa u principu je ovo. Da. Zašto baš to? To ima zvuk, jel tako? Čuje se? Da, pretpostavljam zbog toga da ga privlači. Da, evo. Nekad je znao baš da imitira ovu lutkicu. Sad improvizuje. Tako da je on sam odlučio, on je sam našao na polici ovo i odlučio da će to biti njegova igračkica. A ovo je isto, ovo je od Kinder jajeta, imamo ovih isto 10 i onda tako juri po stanu. Juri i gricka, pretpostavljam, da. Da. Kićo, sad si se raspričao. Probudio si se. Bravo. Jao, neću od slatkoće, bukvalno. Presladak je, ali presladak je. Ti si jedan divan gost ovdje, znači fenomenal. Oduševljeni smo svi, bukvalno, znači... Pa na neki način možda i druželjubiv, evo, malo da se opusti, jel tako? I onda druželjubiv, jel? Treba mu vremena, treba mu vremena da se opusti, pogotovo to novi ljudi, ali više i nov prostor. Ne zna da li može nešto da mu iskoči, pa obazriv je. Da. Ali dobro, kad je ovako kod mene, onda mislim da se osjeća sigurno. Sa kojim životinjama se najbolje slaže? Jel ima neke koje preferira možda životinje? Ili nije baš ne baš, ne. Bili su nam i kuce u stanu, uglavnom su ga jurile, bilo je baš par zainteresovanih da ga gricnu, ja mislim, da. Pa ih je onda, ali Kića voli onda da malo izaziva, da ih provocira. Ali da, obazriv je baš prema svima. On kad vidi da nema nikakvu opasnost prema toj drugoj životinji, onda
malo se opusti. Da. Malo se opusti. Ali u suštini, da, nema nikakav neki prevelik kontakt sa drugim životinjama. Pa dobro. To je možda i dobro po njega, nikad se ne zna. Da. Pa da, oni su, papagaji su takva životinje da mogu svi da ih napadnu. Pogotovo ovako male papagaje. Onda mi odleti pitanje koliko bi preživao napolju. Jer em je žut baš onako upadljiv za životinje, mace, kuce, ne zna se ko bi ga pre... Jel se nekad desilo zapravo da ti je izašao iz stana i da si ga tražila, se nije vratio u nekom momentu? Sanjala sam toliko puta to. Toliko puta sam sanjala, ali ne, sva sreća se to nikada nije desilo. A ostaviš recimo otvorene prozore, pogotovo leti u proleće i ostalo, nemaš problem sa tim? Ili... Ne, sve zatvaramo. Sve radi klima. Da. Ili otvorimo na kip, ili zatvorimo tu prostoriju, ali baš pazimo. Mislim, nije onda sad kao vidi otvoren prozor, pa kao, sad ću ja da izletim. Ali poprilično pazimo, da. Jer on može nečega da se uplaši, dovoljno je da se nečega uplaši i da samo izleti i ne bi znao da se vrati. Jel se plaši možda nekih zvukova, jačih ili bilo čega da si primijetila do sada? Usisivač. Usisivača se plaši, to mu je najveći neprijatelj. Aha. Čim čuje, tačno zna kada otvaramo vrata od ostave, on zna šta sledi. Ako samo viri da vidi, da li je mop mu je okej, ostale stvari su okej, usisivač, odmah beži u kupatilo i odmah krene dranje. I dok ne završimo usisavanje, on se sve vreme dere. Sve vreme. Tako da ne znam zašto mu je to najveći neprijatelj. Možda želi da nadjača taj zvuk ili Ne znam. Možda... Prosto se plaši, vidi da se tu nešto dešava, pa da ga ne usisi. I previše jak zvuk sam po sebi usisivača, pa ga možda i to malo trigeruje na neki način da se tako ponaša posebno. Vidjeli smo da često putuješ sa Kićom. Kako izgleda to? Pa da, nije baš da putujemo. Najdalje što smo išli je možda Novi Sad. Dobro. Ali da, često ga tako nosim negde gde god mogu. Gde procenim prosto da je okej, da li je neki, ne znam, smeštaj, da li idemo kod nekoga, ali ne, da znam da je bezbedan i da drugima neće praviti problem. Ali u kolima je poprilično lagan. Pustimo ga ili je u svojoj torbici, tu se on malo igra, ili ga pustimo pa je na ramenu, on se čisti, spava, tako da je baš onako dobar. Dobar saputnik. Dobar je saputnik, da, novih, prostora, kao što sam rekla, se plaši, ali navikne se uvek. Pa dobro, izvidi na kraju krajeva situaciju, verovatno, i onda reaguje, zna kako da reaguje i gdje bi mogao da se sakrije ukoliko dođe do neke opasnosti. Da. Pričali smo o tome da imaš i povodac za njega, ali tako? Ali on ne voli povodac, jel da? Da, ne voli. Uglavnom sam ga vodila to na povodcu kad se šetamo napolju, kada je lepo vreme, vežbamo, ali trebalo je to da krenem još kad je bio mali. Tad baš nisam ni znala da postoje povodci, ali sad sam krenula redovno to da mu stavljam kad je lepo vreme, pa valjda će se naviknuti jednom. Kako on reaguje na to? Kad vidi povodac beži, ali sam izvalila da mogu da mu stavljam povodac u autu. I onda odemo prvo do auta, malo bude mučenje, on pokušava da me grize, ljuti se, ali uspem da mu stavim. I onda kada izađemo, isto pokušava sve vreme da ga gricka, ali par puta, ne znam, posljednji put kad smo bili u pet centru je tako dobar i miran bio. Baš je bio opušten sa njim. Tako da, ne znam, možda se i bude više nosio, valjda će da se navikne. A kod koga i gdje ga ostavljaš kada recimo ideš na neko duže putovanje? Kod roditelja. Da, kod roditelja. Oni znaju kako sa njim, tamo mu je i poznat prostor. Tako da, ili kod roditelja, ili ako oni nisu tu, sa bratom ostane. Jel osjeti on recimo kada ti ideš i zna da ćeš otići negdje? Ili... Ja mislim da ne. Pogotovo kad njima ostavljam, ne. Jer sa njima je baš opušten i sve isto mu je sve. Da. I šta jede, kako jede, uspavljivanje, buđenje, sve. Ostavila sam ga jednom kod drugarice 7 dana, 10 dana, kad smo bili na moru, sve vreme se drao kod nje. Kad sam ga uzela, nastavio da se dere kod mene još jedno 3 do 5 dana.
konstantno, ne znam šta želi, ja sam mu toliko udovoljavala sve, ali on je samo nastavio da se dere. Ja mislim da je bio ljut što sam ga ostavila, jer to je bio i nepoznat prostor i nepoznata osoba i kao otkud ja sad tu, tako da sigurno, ona je mu isto udovoljavala, ali prosto nije znao zašto. Kako ne, pa drugačije je sve sigurno i opet treba se prilagoditi nečemu, a i on verovatno nije hteo da ide tamo nekako. Da. Nego mu je bilo prinuđeno. Da, tako da. Ja vidi kako je sladak. Samo grickaš nešto. Da, sad se probudio i sad ga sve zanima. Hoćeš sad možda da pokažeš neki trik? Šta je to? Ajde, daću ti malo da grictaš. Malo će vam izmrviti sad ovdje. Nema veze, nikakav problem. Ja, kako njopaš to? Ćeš još? Aha, maši. Ja. Što tako stidljivo? Poljubac? Ajde, maši. Bravo. Ja. Hoćeš okret da uradiš? Vidi. Okret. Ajde. Nemoj da se stidiš. Bravo. Poljubac. Bravo. Malo sve stidljivo sad odradio, ali odradio je. Ja, vidi kako je uzeo. On inače, ne znam da li se na kameri vidi, ali nema deo prstića. Aha. Tako sam ga dobila, kada je bio mali, dlaka se obmotala oko prsta i onda je zaustavila cirkulaciju i prosto je odbacio taj deo prsta i takav je došao kod mene. Rečeno mi je da neki ljudi nisu htjeli da ga uzmu za decu, kao nema prstić, pa je on ostao posljednji od njegove vrste. Stvarno? Da, ali moj Marko bio u fazonu, ne, savršen je, takav nam treba. Jer je, verovatno i zbog toga što mu se desilo, onda što su mu drugi ljudi pomogli i bili tako super prema njemu. Evo, uspevam. Je tako i druželjubiv i mazan i sve. A ćemo sad da igramo košarku? Sad da probamo. Se ne stidiš više, Kića? Dođi, vidi. Hoćeš kod care? Češ da dođeš kod mene? Vidi šta je to? Dođi slobodno. Dođi. Ajde tu. Nemoj se stidiš, vidi. Nećeš. Nema veze. Pokušavat ćemo pa će... Pa nema veze. Ako bude hteo. Ako neće, ne mora. Danas je u fazonu ne trenira mi se. Da, danas je dan za odmor. Da. Hoćeš? Ma hoćeš ti. Za orah sve. Bravo! Hoćemo opet da te lepo okrenemo da ljudi vide. Šta ti znaš? Za malo. Ne foliraj se. Bravo! Samo to ostavite. Ovo drugo izbacite. Nema veze. Bitno je da je na kraju uspeo. Ali preslatko. Da, tako... Voli orahe? Orah obožava, da, to nam je, ja mislim, glavno za kada uči trikove i sportove da jede. Lešnike manje više, plazmu isto voli, ali to su sve neke, kažem, stvari koje mu dajem kao nagradu za... Da. Poslastica. Da. A generalno šta voli da jede? Jel bira tipa? Oni bi trebali dosta povrća isto da jedu, ali mučimo se sa tim. Kukuruz hoće, ali ove ostale stvari, šargarepu i spanać, evo, teram ga, ima pomaka hoće. Dobro. Ali voće to obožava, to nema problem. Banane, jabuke, pomoranže, pa razume, jagode, sve to hoće baš. Da li Smo hoćeš? sad fudbal. Ajde da probamo. Dođi. Polako. Bravo. Vidi, šta je to? Ima da ti sama loptica uđe. Pa ne dole. Mangupe. Tu. Bravo. Jo, preslatko. Ali bukvalno preslatko. Koliko ti je trebalo da ga naučiš? Ajde jednim trikom, pa zatim i svim ostalim. Prvo smo krenuli, prvo što je naučio bio je okret oko prsta. I to mu je trebalo, ja mislim, nedelju dana, zato što je i meni trebalo da shvatim
iskakivam se. Nema veze, ništa strašno. Trebalo je nedelju dana i meni da shvatim kako ja da ga učim tako tim nekim stvarima. Ali je u principu sve ove neke sportove i trikove naučio za 3 do 5 dana, recimo. Svaka čast. 3 do 5 radnih dana mu je trebalo. Zdravo, kaži. Prosto voli loptice, voli da gura loptice i onda samo treba da ga usmerim, pogotovo za, ne znam, fudbal, golf, gde treba da gura i to je to. Zdravo. Češ da mi kažeš nešto? Koliko trikova znaš? Mnogo? Češ kod mene? Nećeš? Ajde. Ne moraš. Jao. Oćeš, jao, ljubav. Da ćemo mi zajedno sada da vodimo, jeli? Da ti meni budeš ovdje stalna postavka. Da, može. Slaže mi se nekako uz studiju. A imaš super energije, sviđa mi se. Baš se nekako miran i staložen. To meni dobro dođe. Da. Ima momente kad krene da se dere, onda moraš da mu dovoljiš. Da mu je omiljeni? Omiljeni, ja mislim, mahanje. Ali zato što on čim vidi neku tu poslasticu, nešto, ili recimo ti da uzmeš nešto da jedeš, a on to želi, ja mislim da će on odmah kao da traži. Da. Ja mislim da mu to sad... Pokazao sam ti, vidiš što znam. Ajde sad mi daj. Automatski krene mahanje i krug. Mahanje, okret. Mahanje, okret. Tako i to dok ne daš ili? Da. Da. Nekad ako baš nešto želi, ne moraš ni da mu kažeš, on samo vrti se u krug, vrti se. A od sportova ja mislim da mu je košarka ili fudbal, tu je. Jel prati zajedno sa tobom, recimo, ako ti pratiš sport, pa jel gledate zajedno utakmice, jel navija, se uzbudi u tom trenutku? Ma kak? Ma ne, a? Ne, nema pojma. Ti si totalno jedan on zna za orah samo šta treba i to je to od njega. Njemu je orah najbitniji, jel da? Da. Joj, rekla si da ti je najdalja destinacija do Novog Sada, je li tako da si išla? Ali da često... Zdravo, ćeš ti da vodiš? Postavljaš ti pitanja o sebi? Gde si? Dođi. Ajde, opa. Šta je bilo? Da ti je najdalja destinacija do Novog Sada. Kako je izgledao prvi put kada ste otišli tako daleko, da je toliko dugo bio u kolima? Pa onako bilo mi je malo, kao ne znam kako će se ponašati. Nisam ni ja znala kao šta da radim sa njim, da li hoće da jede, da li hoće ovo, da li će mu biti stresno, da li... Ali on je tu prosto tako, kao na početku emisije, onako, dremka, to je to, tu sam, sve je okej. On da želi nešto, da mu nešto smeta, pustio bi glas kao evo sada. Tako da je bilo okej. Tako da sam put nije toliki problem. Uvek mi je to kao destinacija na koju idemo, kako će tamo biti. Ali ako ja znam da je tamo okej, bezbedno i sve, onda... Jel nosiš, recimo, rekla si da imaš, ajde kažemo, neku njegovu torbicu koju nosiš uvek, pretpostavljam, sa sobom, pogotovo kada idete negde. Jel nosiš možda još nešto dodatno da znaš da je potrebno? Torbicu, u toj torbici, mislim, to je torbica za, ja mislim, kuce male. Tako da sam ja to kupila kod Kineza još tad pre 5-6 godina i brzo se je navikao na to. Tačno zna da kad idemo negde, uđe maltene i sam, hoće. Da, ne bude, nekad baš neće da ide negde, ali retko. Ali to, torbica, igračkica obavezno. Dobro. Mora da mu se zanima, mislim, ko dete. On je ko dete. Trebaju mu igračkice, malo hrane, to, jabuka, orah, šta još nešto od voća ponesem i to je to. To je dovoljno. I to je papir za ovakve situacije. Fenomenalno. Ali dešava se definitivno. Ja, hoćeš još da se igraš? Da, on sad hoće da se igra. Da, mi smo tebi dosadni sad ovde, pa ti bi sada ovde da praviš svoju emisiju posebno. Da, pravi bi je haos ovde. Da. Sportovi sa Kićom može. Da bude Kića voditelj sporta. Da, mogo bi. Fenomenalno. Sportski program. Da. Osim tog pakovanja za putovanje i ostalo, kako ljudi reaguju kada dođeš negde sa njim? Svega i svačega ima, pretpostavljam. Se plaši neko? Imali takve situacije, malo neprijatne? Ima. Kad dođu ljudi kod mene, uglavnom, dosta ljudi se plaši. Pogotovo ako ga neko ne zna ili nešto. Čim krene da leti,
hvataju se za glavu, joj, samo ne kod mene. Baš se plaše papagaja, jer verujem, ljudi nemaju prosto iskustva sa njima i nisu imali prilike da je vide puštenog, pogotovo papagaja. Uvek toliko se ljudi čudi što je pušten i što nije u kavezu. Ne znam, meni je to nešto normalno. Tako da se pomalo i plaše, ali ako odemo negde, to nosim ga, ne znam, u kafić ili se šetam sa njim ili negde smo otišli u prirodu. Jao, vidi papagaj. Koga ne zna, a oni koji ga jao, to kiće, jao, super, mogu da ga pomazim, normalno im je, donekle, ali ljudi koji ne znaju kiću, jao, papagaj, pa kako ga vi to nosite, pa onda usledi 100 pitanja. Kako ne, interesantno im je, nije nekako svakodnevnica da vidiš papagaja da se šeta zajedno sa tobom, kao što šetaju drugi pse, recimo, kao kućne ljubimce, ovo je retka prilika zapravo da se vide tako negde. Pogotovo u kafiću ako ga stvarno vodiš. Kako on reaguje na to, na tu gužvu? Ne smeta mu. Ne smeta mu, pogotovo to ako je u... Šta gledaš, Kića? Nešto je vidio. Pogotovo ako je u svojoj torbici, to mu je safe zona i onda se on igra. Ne smeta mu ni gužva, ni buka, ništa. Ako je na povodcu, to je već problematično, to jest povodac mu je problem. Ali, da, okej bude, skroz. Kakav je vaš jedan dan? Svega i svačega ima, jel? Da, kako kad, ali otprilike. On se budi kasno, pored jednog papagaja, ali mrak nam je u sobi, tako da on, ako je dan, on će u 7 ujutru se probuditi i krenut će da se dere, hoće da izađe napolje, ali tako kao ja, nešto između 9 i 10, danas smo se u pola 11 probudili, tako da on kad čuje da sam ja budna, tad i on. Prvo ide igranje, pa onda ide doručak. Koga si čuo? I onda ili se igra sam, ili se malo zajedno, ako sam ja u kući, dobacujemo se, on je uglavnom tu. Igra se, spava, tu je negde oko mene. Ako nema nikog kod kuće, onda je obavezno u kavezu. I uveče, naravno, ručak, večera, iskreno ne znam ni koliko puta jede dnevno. On kad je gladan, on ode u svoj kavez, jede ili ode u kuhinju pa napravi haos malo, posluži se sam. A uveče ide uspavljivanje. To nam je obavezno. On kada večera, izigra se i onda se dere, hoće da spava. Ali ne možeš odmah da ga staviš u kavez. To od kad je bio mali takav. Mislim, brat prvo krenuo da to radi. Stavi maramu preko glave i onda se on zavuče i onda prvo tu dremka. Zato što se s nama svima zavlačio. Ja mislim da se još to u uzgajivačnici tako toj ženi zavlačio iza kose i on to hoće prvo da dremne, pa onda u kavez. Pošto brat nema kosu, on je stavljao maramu. Ali sad smo to sve unapredili, tako da on hoće sad svuda, recimo ako ja, ne znam, sam legla u krevet, on se zavuče ispod jorgana, ispod ćebeta i tu bude 10-15 minuta i onda ga ja prebacim u kavez. Aha, znači zapravo se uspava tu kod tebe. Uspava se, nije da zaspi, da. I ti ga prebaciš fizički u kavez. Da. Ako ga odmah stavim u kavez, ljudi će pomisliti da sam luda, ali tako 9 godina, to moraju i brat, i roditelji, i svi kod koga je. Ako se stavi odmah u kavez, on neće odmah da zaspe. On bukvalno... Revolt. Dere se, čuje se kako kljunom kavez udara i ne, moraš da ga uspavaš i to je to. Makar to bilo 5 minuta, njemu to znači. Kako je ne, da. Tako je navikao. Bukvalno je rutina i onda ne možeš da mu prekineš rutinu. Ima svoju jutarnju i noćnu rutinu. Fenomenalno. Da. Uspaljivanje. Šta je bilo? Šta bi? Isteže se. Ja. Ali ćeš sada praviš neki nered ovde. Jel si spreman sada? Čekaj da vidimo. U kojim zajedničkim aktivnostima uživate najviše vas dvoje? Šta radimo sad? Ništa, evo malo ga prevrćem, tako ga malo tretiram. U aktivnostima, pa dobacivanje, recimo. Ja sedim za svoj radni sto, radim, on do mene, rolnicu donese, piju, doneo sam rolnicu, bacim, on trči po nju. Treba mu malo vremena da ode po nju, da se vrati, ali to. Ja radim za stolom i onda tu je i onda se dobacujemo.
Jel bi preporučila vrstu ljudima ili ne? I kojim ljudima bi preporučila baš malog Aleksandra? Ljudima koji su imali pre papagaje. Ne znam da li bih baš ljudima koji im je to prvi papagaj. Mislim, za njih važi da su i tvrdoglavi, da nisu druželjubivi, da su onako malo divlji. Mislim, svi papagaji su divlji do neke mere. Da. Do vas zavisi koliko ćete ih pripitomiti. Ali ljudima koji imaju iskustva sa papagajima, kako god da je, i uvek preporučujem ručno hranjene papagaje. Pogotovo za ljude koji ne znaju sa papagajima. Lakše je. Ovi iz pet shopa, mislim, ko je imao papagaja, ko želi taj projekat, ja to nazivam projekat, da tako pripitome papagaja, super, ali ručno hranjeni već su i navikli na ljude, na ruke, mnogo je lakše uspostaviti neki kontakt odmah sa njima. Ali, evo, Kića je primer, ljudi su uglavnom oduševe to kada, mali Aleksandar, kako je dobar, pitom, kako si ga to sve naučila, on je baš neki, primer da možda ti mogu da budu mali Aleksandri i dobri kućni ljubimci, da mogu i sa decom i da su i druželjubivi. Pa verovatno to zavisi i od toga koliko se neko posveti njima, je li tako? A opet i do toga da sam ljubimac zadobije poverenje. Da. Ne i od karaktera njihovog zavisi, ali eto. Njegov je dobar karakter, sviđa mi se. Da, baš je dobar. Jeste, totalno si jedan chill guy, definitivno. Imate li možda neku najdržu uspomenu vas dvoje? Morala bih da porazmislim, ali ima ih sigurno mnogo. Nešto gde ste bili, što ste zajedno radili? Možda prvi poljubac? Uglavnom su to tako ti neki momenti kada sam imala neke momente u životu, te neke, kažem, prekretnice, kada da li ovo da radim, ne znam šta ću sa sobom i to. Da. I kod kuće sam sama, on je tu. Da. I nekako kao nisam sama jer on je tu. Nije možda ni jedan konkretan taj moment, trenutak da pamtim, ali da kažem taj neki period života gde sam imala sam njega, imala sam prosto obavezu prema nekom. Morala sam da nešto i radim i da se posvetim i da mu pružim pažnju, ali eto, za uzvrat sam dobila svašta i ljubav i njegovo poverenje i eto, taj neki period života. Prelepo, definitivno prelepo i sa cijelom tom tvojom izjavom mislim da svako ko ima kućnog ljubimca može da se poistoveti, apsolutno. Da. To je međusobno podržavanje, poverenje i briga jedno drugom. Da, slažem se. Sad, obzirom da naš podcast prati i dosta životinja i kućnih ljubimaca, je li tako? Mi na kraju svake epizode imamo par nekih zanimljivih pitanja koje drugi kućni ljubimci postavljaju našim gostima. Ti ćeš sada odgovoriti u Kićino ime na par pitanja. Može? Kaže ovako, nimfa Živka, koja se javlja iz Aranđelovca, pita Kiću, imaš li omiljenu pesmu koju voliš da pevušiš ili imitiraš? Primetila sam da voli operu. Aha. Ja mislim da to... Sofisticirani. Da. Kada čuje, ja mislim da se zove Magična frula. Aha. Na to odlepi. Odmah dođe, zanima ga. Inače ovako kada čuje pesme nije baš toliko zainteresovan. Imamo jedan video, baš sam kačala na TikTok da pevuši uz Editu. To mu je isto baš bilo, ne znam zašto se tada uhvatio za nju. Ali da li mu se ona sviđa, ali i opera. Da. Znači na tu Magičnu frulu stvarno odlepi. Ako ima neka operska pevačica da želi da peva Kići, baš bi me zanimalo, jer generalno ja mislim te visoke tonove da on voli, da obožava. A kakva je njegova reakcija tada? Kako se ponaša? Ovde, ako hoće ti uđe u usta. Ja ne znam da pevam, ali sam te visoke tonove imitirala i onda bukvalno mi uđe u usta i prilepi se, onda on krene malo da peva, ali ga toliko zanima. Ako sam u drugoj prostoriji, on odmah doleti. Odmah, traži me, gde sam, zašto pevaš bez mene, hoću ja da budem tu.
Preslatko, preslatko. To mu je izbor. Pa ništa, možda mu to bude to još jedna karijera, pevačka. Da. Da se pojaviš negde. Da imaš negde da daš glas. Kaže, našeg zeca Boa, pošto mi inače imamo zeca, zanima kako je biti papagaj i kako izgleda jedan tipičan Kićin dan. Kako je biti papagaj? Ja mislim da je, kako je biti papagaj Kića. On je toliko voljen i razmažen i dobio sve što želi i ja mislim da živi najbolji život papagaja. Ali to, znači, šta hoće da jede, to dobije. Mislim, dobro, ne baš sve. Ne dajemo mu našu hranu, začinjenu, sve te gluposti, to ne, ali to u smislu tog voća i to ima u kuhinji i izabere sam šta hoće da jede. Igračke svuda po stanu, igra se kad hoće, koliko hoće, budi se kad hoće, spava kada on hoće, kupanje, feniranje, to mu je isto omiljeno, obožava da se fenira, čim ja sušim kosu, eto njega. Tako da ide feniranje, pa kupanje, pa opet feniranje. Tako da je, eto, baš je onako razmažen. Znači, voli vodu. Da. Predivno. Ništa, onda Kićo da ideš i na more, čoveče. Da se brčka tamo malo. Da se brčkaš malo, da imaš svoj neki deo. Pita tigrica Veljko iz Beograda. Kićo, koji je njegov najveći podvig? Da li je naučio neku neverovatnu foru ili trik? Šta mu je omiljeno? Ja mislim, pa omiljeno mu je to, sportovi, voli. Ja mislim da je, evo ja ću kao njegovo ime, ali to što smo uspeli da nauči taj njegov sportski poligon, gde vezuje košarku, fudbal, golf i kuglanje, odjednom da sve odradi sportove. To je bio onako baš zadatak. 2 nedelje smo vežbali, tako da uspeo je da ukači. Jel uživa u tome? Pa ja se jel traži sam, recimo, to da radi ili Da, mi kada završimo, dobro, on se vrati tu, ako to ne sklonim, on se vrati pa sam tu gura loptice, jer prosto to voli. Loptice obožava sad, da li treba da gura ili šta da radi sa njima, on nađe sam način kako da se igra. Verujem. Tako da valjda uživa, nadam se. Sonja, Kićo, hvala vam puno što ste danas bili moji gosti i što smo približili ovu vrstu, ali kako se istežemo Kiću kao kućnog ljubimca. Nadam se da ste uživali isto koliko ja, jer ja sam, uživati je mala reč za ovo, definitivno. Baš mi je drago, hvala na pozivu i nama je bilo super. Vidimo se sigurno opet. Dragi gledalci i slušalci, hvala vam puno što ste bili uz nas uz još jednu epizodu Petkasta, a da ne bi slučajno propustili neke naredne, zapratite nas na društvenim mrežama. I ne zaboravite, volite životinje jer one vole iskreno. Ćao!